Vratno se ljudi pitaju zašto sam ja kao gradonačelnik prisustvovao u polaganju kamena temeljca jedne stambene zgrade. Najpre zato što sam pozvan. Drugo, zato što sam, čini mi se, zadnji kamen temeljac položio 2006. godine, iako smo mnogo objekata od tada izradile, to je sportska hala Kej. Naravno, to je malo šala, važnije je to što podržavam svaku inicijativu koja vodi razvoju grada. I malo ko je zamišljao da će ovde grad da se širi u stambeno-poslovnom smislu. Svi su mislili da je ovo industrija i da je neki prostor koji nije atraktivan. Dakle, širenje grada u nizvodno od Gazele je za nas kao grad izuzetno dobro i svaku vrstu te inicijative mi podržavamo. Sledeće, mi želimo da popravimo ovde infrastrukturu. Kao što vidite, ovde su već počeli radovi na kraku ulice Vojvode Mišića. Radimo projektnu dokumentaciju za nastavak Keja nizvodno od Gazele prema Bistrici, da tako kažem. Ovde se priprema jedna velika lokacija trgovinskog lanca Lidl. Takođe je veoma značajno dolazak nemačkog lanca malo prodaje u Pirotu i zbog zapošljavanja, i zbog rejtinga grada, i zbog konkurencije. Dakle, grad se razvija. Dalje ovde je jedan novi nivo gradnje koji je u Pirotu do sada nije postojao. Dakle, to radi se mali kondominijum grad u gradu. Kao što ste čuli, bit će tu stambenih sadržaja pre svega, ali i poslovnih i rekreativnih. Čak se zamišlja i dečji vrtić. I treba to promovisati u svakom smislu, jer je to jasan znak da Pirot ima kupce za ovaj nivo gradnje. Pored toga, gradnja će biti na višem nivou, koliko smo čuli od investitora, i po materijalima koji će biti ugrađeni, i po stepenu energetske efikasnosti, a i to želimo da promovišemo. Dakle, to je skup razloga zašto sam ja ovde prisutan i ja želim sreću investitoru i želim svim onima koji investiraju u grad da napreduju i da samim tim i grad napreduje.